Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz logaritama. Imamo da je funkcija f od x jednaka a logaritam x za osnovu b plus b logaritam od a za osnovu x, pri čemu važu uslovi da su a i b veći od 0 i a i b različito od 1 da bi ova funkcija bila lepo definisana. Imamo da je f od a jednako 1, f od b jednako 1 polovina, potrebno je da nađemo koliko je f od 4. E sad, pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak, lepo bi bilo da uzmemo i ovu funkciju malo da istransformišemo. Da istransformišemo na taj način da nekako izgubimo ove x-ove ili da to malo sredimo, da ti x-ovi budu zapisani u jednostavnom obliku kasnije kada budemo menjali ove vrednosti, da vrlo lako to može da se računa. Jedna od stvari koju možemo da uradimo, ovdje imamo logaritam za osnovu a, pa možemo i ovaj logaritam recimo da raspišemo da nam ima osnovu a. Znači ovo a ćemo da prepišemo, a ovaj logaritam prebacujemo u osnovu a. To će biti logaritam u osnovi a broja x, logaritam po osnovi a broja b i plus b logaritam broja x za osnovu a. To je sada dalje jednako. Sada vidimo da možemo ispred zarade da izbacimo ovo logaritam broja x za osnovu a, jer imamo ga u oba ova sabirka. Znači logaritam broja x za osnovu a ostane nam a puta 1 kroz logaritam broja b za osnovu a plus b logaritam broja x za osnovu a, odnosno to je dalje jednako logaritam broja x za osnovu a puta, ja ću sad ovdje da promenim ovu osnovu i ovaj broj da bi izgubio razlomak. Znači kad oprememo osnovu i ovaj argument, onda se napiše recipročna vrednost. Znači sad će biti logaritam za osnovu b od a i plus b logaritam, samo da vidimo. Zapravo ovo smo izvukli ispred zagrade, ovo nemamo, tako da i ovo nećemo imati, ostaće nam samo b. E sad, to je f od x. A čemu je jednako nama f od a? Znači, mi smo dobili da je nama f od x ovoliko prilikom transformacije koliko je f od a. Pa f od a dobijemo tako što svuda gde je x, to je samo ovde, umjesto njega pišemo a. Znači, to će biti logaritam broj a za osnovu a, što množi a puta logaritam broj a za osnovu b plus b. A to nam je po tekstu zadatka, kaže f od a jednako 1. Znači ovo f od a bi zapravo trebalo da nam bude jednako 1. Logaritam broj a za osnovu a je jednako 1. Znači imat ćemo da je to 1 puta a puta logaritam od a za osnovu b plus b jednako 1. Ovu jedinicu možemo i da izostavimo i ove zagrade. Znači dobijemo da je a logaritam broja a za osnovu b plus b jednako 1. To je jedna od jednačina koju smo dobili. E sad, šta bi se desilo da tu jednačinu koju smo dobili vratimo ovdje inicijalno ovu funkciju f od x? I mi imamo f od x da je jednako logaritam a od x puta cela ova zagrada. A mi smo pokazali za celu tu zagradu da je ona jednaka jedinici. Tako da bukvalno dobijemo da je to logaritam broj x za osnovu a puta, umjesto pišemo celu ovu zagradu, napišemo samo puta 1. Odnosno f od x je jednako logaritam broj x za osnovu a. E sad, ovo je mnogo lakša formula koju smo dobili. Imamo sada da vidimo da li nešto možemo da dobijemo iz ovog f od b da je jednako jednoj polovini. Šta je nama f od b? F od b je, možemo sad ovu da upotrebimo funkciju, možemo i ovaj da ovaj nekako jednostavnija. F od b bi bilo logaritam broja b za osnovu a. I to bi trebalo da bude jednako jedna polovina. Odnosno sada kada rešimo ovu jednačinu, imat ćemo da je a na jednu polovinu zapravo jednako b. Odnosno koren iz a jednako b, to jest a će biti jednako b na kvadrat. I sad to ubacimo u neku jednačinu, recimo u ovu ovde. Dakle, umjesto a ćemo svuda pisati b na kvadrat. I šta dobijemo? Imat ćemo da je to b na kvadrat puta logaritam broja b
od b na kvadrat plus b da je jednako 1. Odnosno imat ćemo b na kvadrat, ovu dvojku ćemo da izbacimo ispred, imat ćemo logaritam broja b za osnovu b i plus b da je jednako 1. Odnosno ovo logaritam broja b za osnovu b je 1, imat ćemo dakle 2b na kvadrat plus b, ovu jedinicu prebacimo, bit će minus 1 da je jednako 0 i rešimo ovu kvadratnu jednačinu, dakle b1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat je 1 plus 4 puta a puta c, to će biti plus 8 kroz 2, a to je 4, b1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus 3 kroz 4, b1, 2 će biti jednako, uzimamo samo ovo pozitivno rešenje za b, nećemo da uzimamo negativno, imat ćemo 3 minus 1, to je 2, pa kroz 4, a to će biti jedna polovina, i da kažemo da je to prvo rešenje, a drugo rešenje bi bilo minus 4 kroz 4, a to je minus 1. To rešenje ćemo da odbacimo. I onda kada vratimo u ovu jednakost da je a jednako b na kvadrat, a će nama zapravo biti jednako jedna polovina pa na kvadrat, odnosno a je jedna četvrtina. Dakle, dobili smo da je a jedna četvrtina i da je b jedna polovina. Potrebno je da nađemo po tekstu zadatka koliko je f od 4, a mi smo dobili ovde ovu olakšavajuću formulu koja nam kazuje da je f od x jednako logaritam broja x za osnovu a, znači to će biti logaritam od broja 4 za osnovu 1 četvrtina. Koliko je to? Pa mi možemo ovu 1 četvrtinu da napišemo kao 4 na minus prvi od četvorke, pa ovu minus jedinicu izbacimo ispred zagrade, to će biti minus 1 jednina logaritam 4 od 4, a minus 1 jednina je minus 1, logaritam broja 4 za osnovu 4 je 1, tako da dobijamo zapravo rešenje da je f od 4 jednako minus 1 puta 1, što je minus 1. Dakle, rešenje ovog našeg zadatka je minus 1, zaokružujemo odgovor pod B. To je to što se tiče ovog zadatka, pozdrav!